pozdravljam ljudi, ja sam Marko, a ovo je druga partija vicevi sa Markom. E ovako, idemo. Vic broj 1. Kreći jedan čovjek ludnicu i sad naiđu dva ludaka. Kaže, da mu pomaknemo merdevine. Kaže, nemoj, drži se za kist. Evo, drugi vic. Koja je razlika između škole i ludnice? Ajde, razmislite. Dobro, ako ne znate, evo reći ću. Pa, u ludnici su barem zaposleni normalni ljudi. I gledi, da je to. Bilo u sljedećoj epizodu, vam garantujem, 5 viceva priča. 5 ili 6 vica, nisam siguran. Sigurno ti. Garantujem, 6. 6 viceva, 100%. Vidimo se ljudi i ćao.